Selo Crnče, nedaleko od Jagodine, u prvim danima februara poprimilo je izgled idiličnog zimskog bajkovitog mesta. Sneg je polako zatrpavao obližnja brda i njive, lokalci su se u svojim kućama krili od zime, grejali kraj svojih šporeta, gotovo da se na drumu ništa nije moglo čuti osim ponekog psa koji je remetio idilu i lajao za kolima naše ekipe. Pomoravsko, brdsko, planinsko seoce, koje svoje ime duguje obližnjem Crnom vrhu, ovih dana deli sudbinu velikog broja ruralnih srpskih sela. Nekad je ovde sve vrvelo od stoke, stanovništvo je obilato koristilo blagodeti koje je lokalitet pružao, mnoštvo pašnjaka, idealna klima za stočarsku proizvodnju. Danas tek par domaćinstava od uzgoja stoke živi, a veliki broj je svoju sreću pronašao daleko od sela Crnče. Ipak, gospodin Saša Radisavljević nije ispratio te negativne trendove, već je upravo ovde našao svoju sreću. Tu sam napravio kuću u selu, došao sam sa suprugom da živim, a kuću u Jagodinu smo ostavili sinu mlađim, koji živi tamo, a ovaj stari živi sa mojom majkom u drugoj kući ovde. I ja i žena smo tu počeli da radimo malo za sebe nešto i sin mi kaže, Ćale, da odlučimo da radimo nešto dopunski, da bi imali nešto da više. Mi odlučili, on nađe to na internetu i kaže, ajde da probamo da čuvamo moravke. A pošto je ovaj plac na takom terenu, gde imam tu 80 ari moj plac, pa sam još uzao od komšija sve ovo tamo gradio, 2 hektara i sve je to građeno dole do potoka, do reke. I one sad odavde izlaze, idu dole, riju, vraćaju se, tu sam malo pregradio put, kad neko hoće da prođe, se napravi 2 kapije, možda zatvorimo, da oni prođu, da... Ali tu se redko ide isto, tu samo ima bagremari i šuma, nema ništa drugo. Krenuo sam od 10 nazimica malih, sada imam 30 krmače umatičene i 2 nerasta. 30 nazimice imam tamo spremne za prodaju, za martu već imam kaparisano, idu za Leksinac. Prosići imam isto mali koji su odlučeni, sad ima nešto za klanje. Imao sam 30 tovljenika, to sam sve prodao. Iz razgovora sa našim domaćinom čini nam se da ni on nije bio svestan koliko je dobru ideju sin predložio kada mu je rekao da probaju da uzgajaju svinje moravke. Za ovih par godina koliko su u poslu, domaćinstvo Radisavljevića malo ko od starosedeoca može da prepozna. Novi objekti, štale, hladnjače, komore za zrenje nicale su gotovo jedna za drugom, a za sve su glavni krivci bile upravo svinje moravke. I velika potražnja za mesom, ali i kvalitetnom genetikom. Čini se da je ljubav prema ovoj rasi bila gotovo na prvi pogled, a sve to zbog načina na koje se one uzgajaju. Pa mene se svidalo kod moravke zato što nisu one zahtevne, što nemaju to da se mora čuva u boksevi, da se mora čistiti, vidite, one su puštene, one same se snalaze, malo hranu koriste. E sad, za zimu mora da imaju objekat gde bi trebale da se prase. Vidjet ćete to gore, imam tu objekat, sam taj napravio sad za ta prasilište i za prašenje, ko hoće zimi da čuva. Mada ljudi sada to izbjegavaju, pa zimi ne pustaju da se prase, tek u proleću. Ali ja to nisam hteo da diram, kako priroda sama, one su puštene sa nerastom, pa kako se... Kako ko ja tražim, tako se to... I ja to posle prebacam gore u bokseve. Naravno, ne treba bukvalno shvatiti da moravka ne traži pažnju, ističe Saša. Potrebno je uvek da budete prisutni u oborima. Pogotovo u zimskim mesecima treba voditi računa, ali daleko je lakše čuvati moravku od bilo koje druge rase koja se uzgaja u zatvorenom prostoru. Takođe, ove svinje su jako druželjubive, to je još jedan plus, dodaje naš sagovornik, a to je i naša ekipa iskusila, pošto smo gotovo uvek bili na meti životinja koje su želele da ih neko pomazi ili počeška. One prase i do 12 praseta, ali očuvaju 8. Zavisi, one su, kad praci počnu da se biju i sad koje prase uvati sisu, uvatilo je i ono ide lepo, ono koje ne uvati sisu, koje se bije s nekom prasi za sisu, ostaje malo kedžavo i ugine na kraju, ugine. Od najbolje čuvaju 8 komada. Od 8 je najbolje. A neko čuva 11, imao sam koja mi svinja nije mnogo velika, on čuva 11 prasa. Saša ima 2 nerasta i kaže da je toliko i dovoljno za 30 krmača.
Za kvalitetnu genetiku obilazio je celu Srbiju i zato sad može da se pohvali da u svojim oborima ima čak i jednu poznatu ličnost, a to je čuveni Giga Moravac. Ne zamerite ni nama, a ni Gigi, ali on je bio jedan od retkih koji nije želeo da se ističe, pa je uporno birao najudaljenija mesta gde ga naše kamere ne bi uhvatile. Ja sam za ovog nerasta išao u selo Dubac kod Guče, za Gigu Moravca, to je čuveni Giga Moravac. To sam s jednog prijatelja išao da nađem tamo. Imao sam dva koji sam posle prodao drugom, a ove sam doterao. Ipak preko puta obora i prasilišta krije se po rečima našeg domaćina i najlepši deo njegovog imanja. Mesto gde se zaokružuje cela proizvodnja, mesto gde vas u trenutku osvaja miris prerađevina, kulena, mortadele, slanine, mesto gde u trenutku ogladnite. Ono je gore najlepši kutak. Sve može da se kupi od Moravke, počevši od mast, čvaraka, kavurme, suvog mesa, suve slanine, suvi vrat, kulen. Sada je napravljena i mortadela od Moravke, tako da je nešto stvarno vrh. Vidjet ćete i probat ćete posle sami da se uverite da je to to. Kada jednom probate sve ove specijalitete, postane vam jasno zašto gospodin Radisavljević nema nikakvog problema u plasmanu proizvoda. Čak najveći deo proda sa kućnog praga, a u planu je i otvaranje prodavnice u Jagodini. Život u pandemiji koji je postao naša stvarnost doveo je do toga da su ljudi počeli da cene zdravu hranu, hranu koja nema mnogo dodira sa hemijom, a način na koji Saša uzgaja svoje moravke takođe predstavlja jedan od razloga zašto mu se kupci uporno vraćaju. Moravka se tretira za svinju masnu, da ima dosta masti. Međutim, sve zavisi oko te ishrane, kako se hrani i koliko se to hrani da bi to bilo toliko masno. Kada smo prvi put to klali i kada smo to videli, šta je, kako je to meso stvarno, kada se to isprži, da ne pušta vodu, da je to stvarno meso vrh, da je meko, mirna bre. I mi smo se stvarno uduševili mi i onda su ljudi koji su jednom došli kod nas da kupe, uvek dolaze i kupuju. Zovu, šalje se i brzom poštom i nosi se do 50 km sin je i vozio. Ne treba zaboraviti ni pomoć koju uzgajivači autohtonih rasa dobijaju od države putem subvencionisanja genetskih resursa. Pa da vam kažem da to nema, mnogi ne bi čuvali. Mi smo i zbog toga, ali smo odmah zaokružili priču da bi imali i proizvodnju i preradu mesa i sve da imamo, da ne bi čekali samo subvencije. Jer od države ako čekaš subvencije, neće to baš da ide tako lako. Dok to dođe, dok legne, dok za svaku krmaču, kad je sve sa papirima full, ona mora da ima HB broj da bi sve funkcionisalo kako treba. Dobio se od države 27.000 dinara, 15 plus 12. Vidi se želja kod našeg domaćina da se ceo posao još više proširi, ali ističe da je za to potrebno da se složi njegova dva sina, koji su mu i najveća pomoć u svemu. Zadovoljan je sa postignutim rezultatima, ali ipak činjenica da je sam sebi šef i da svako jutro nasmejan odlazi kod svojih svinja, najveći je uspeh koji je do sada ostvario. Kažem vam, meni je ovo razumno da ujutru sat i po odvojim i da dođem da to sredim tu stoku, da namirim, da nahranim, onda sedam u džipa, idem, obilazim planinu. Tako da, stvarno, to mi je to, zaokružio sam to sve da zadovoljstvo od neko, da sam našao neki mir tu u selu i da mi je to stvarno lepota. I lepo se živi, kažem ti, možda se pojede, da se popije, ima se da prodaje se ta stoka, ima se da možda se priušti nešto nenormalno, ali u skladu sa svim, lepo da se živi.